Profesor dr. Miodrag Todorović je naš ugledni hirurg i istaknuti stručnjak u oblasti menadžmenta u zdravstvu, koji više od 30 godina živi i radi u inostranstvu. U svojoj karijeri postigao je izuzetan uspeh kao lekar, ali i kao direktor velikih klinika u mnogim zemljama u regionu Indijskog okeana, osnivač medicinskog fakulteta i direktor Ministarstva zdravlja Sejšela, a svoje znanje i bogato profesionalno iskustvo sa radošću prenosi kolegama u Srbiji. Doktor Todorović je i počasni konzul Republike Srbije na Sejšelima. Drago mi je da sam ponovo u Beogradu. Uvijek je lepo doći nazad i osetiti draž mesta za koje su vezane mladost, uspomene, prijatelji, familija i te najlepše uspomene. Životni putevi su neobični, čudni, različiti i mislim da je moj životni put bio jako interesantan i profesionalno i lično na privatnom planu. Ja sam inače lekar, hirurg, specijalista najpre opšte hirurgije, a onda potom sa Beogradskog univerziteta. A potom završio kardijalnu hirurgiju u Parizu, imao prilike da na studijskim putovanjima budem i u Hjustonu, da radim u raznim zemljama i da kroz profesionalno iskustvo i pogotovo izloženost medicinskom delu, medicinskoj profesiji u kontaktu sa ljudima, sagledam tu univerzalnu ljudsku potrebu koja je jednaka svuda, da olakša, pomogne, da zdravlje i svuda na svim meridijanima jednaka bez obzira na ljudsku različitost i bez obzira na naše kulturološke, etnosociološke, antropološke i kako god već možemo da nazovemo te razlike. Desilo se da ako sluticam okolnosti da radeći kardijalnu hirurgiju i da sam u profesionalnom smislu bio i nastavnik, odnosno asistent na fakultetu ovde u Beogradskom univerzitetu, dobijem ponudu jednog momenta da uradim mali projekat za inostranu vladu i tako da krenem iz zemlje neki davni godina, sada već i 30 i više godina. I privlačnost takvih nekih izazova za ljude kao što sam ja, koji uvek volio da ima projekat, da počne nešto pa da nešto da završi, da vidi rezultat, pogotovo u medicini je izuzetno atraktivno. Tako da je ta ponuda da naša ondašnja Jugoslavija pomogne recimo tim novim državama kao što su Sejšelska ostrva, negde tek od 77. nezavisna i da sticam okolnosti naš čovek bude tamo predstavnik Svetske zdravstvene. Mi smo saradnju sa njima imali, tako da sam se i ja našao jednog momenta krajem 80-ih na kratkoj misiji u tehničkoj pomoći. Pa se to posle pretvorilo u njihovu potrebu da još mogu da im pomognem, jer sam bio mladi i mnogo toga mogu da doprinesem i u hiruškoj sali, ali i u organizacionom pogledu. Pa smo radili i razvijali zdravstvenu službu. Posle toga, kroz neku godinu, dve, tri, četiri, kada je sejšelska vlada insistirala da je ostanem i dalje tamo. Tako da se moj život odjednom, znate, promenio pravac. To neko profesionalno zadovoljstvo je vuklo za mnom i moju porodicu i imao sam i dan danas divan brak, suprugu i decu i četiri unučeta. I svi smo tako redom trenutno u Indijskom okeanu posle godina Sejšela, bili su projekti na Mauricijusu kada je trebalo praviti klinički centar, jer ja sam dobio ponudu da budem direktor tog projekta i onda smo napravili jedan od uzornih kliničkih centara, da ne kažem centar za region i šire, da obuhvati Istočnu Afriku kao referalni centar u koji su mogli da se pošalju najteži bolesnici i za dijagnostiku i za terapiju. I da pritom ostanem da budem direktor, jer trebalo je neko sa projekta da taj neki projektni deo i pripremu ideju dovede u operativnu fazu i da pokaže kako to sad radi. Tako da sam ja opet probao neki 10 godina na Mauricijusu, gradeći klinički centar i vodeći taj klinički centar
onako kako današnji standardi zahtevaju, jer kroz vremena, kroz ove godine, mnogo se toga promenilo u medicini, promenilo se u regulativama, usvojeni su standardi koji su striktni do nivoa medicinskog zakona i po kojima i osoblje, i profesionalci, i pomoćno osoblje, pa i bolesnici treba da se ponašaju da bi rezultat, odnosno ishod takvog lečenja bio maksimalan i najbolji mogući trenutno, recimo, priznat u svetu. Takvi programi sa standardima su u stvari doveli do raznih akreditacija. Medicina je poskupela umeđu vremenu jako sa novim tehnologijama. Razvile su se paralelne naučne grane i mogućnosti da pripomognu da se u profesionalnom smislu obogati i efikasno odradi neki segment profesionalnog dejstva, recimo uvođenje digitalne medicine, informatike, velikih softvera koji mogu da reše problem databaza bolesnika, njihovih bolesti, da memorišu slike, rendgena pluća. To je strašno olakšalo profesionalni rad, ali strašno i poskupelo celu tehnologiju pružanja zdravlja i zdravstva. A da ne kažem da su pritom izrasle nauke poput molekularne biologije, genetike. Ja to sad, gledajući unazad svih mojih ovih 42 godine profesionalnog rada, medicina danas po mogućnostima nije ni blizu onoga što je mogla pre 40 godina ili što je bila pre 40 godina, a samo je jedan taj neki, možda i najvažniji segment, ostao isti, to je taj odnos prema čoveku i odnos prema njegovim mukama, da tako kažem, u kojima ta saosećajnost, empatija moraju da ostane, da zauzmu primarno mesto, a da čovek ostane u centru tih zbivanja. Ali, recimo, samo genetika sa svojim razvojem, ulaskom u kliničku medicinu, iz laboratorija direktno sada u, pa da kažemo i u opštu praksu, omogućit će da ono što smo do sada mislili da je preventivna medicina, to da mi kažemo bolesniku šta je dobro, a šta nije i da mu pokažemo šta će biti ako ne radi ovako ili onako, kako da promeni život, kako da prilagodi, odnosno umeri svoj životni stil onome što će mu garantovati zdravlje i kroz dugi niz godina, danas je mnogo lakše uraditi sa, recimo, genetskom analizom i u ranim, dečjim godinama i reći roditeljima vaše dete nasledilo od vas intoleranciju na laktozu, znači na mlečni šećer, ne može da ga vari, zato ima naduti stomačić. I mnoge druge genetski određene karakteristike našeg života ili odnosa sa okolinom. Zato posle svih ovih godina i iskustva u kliničkoj praksi kao hirurg, u podučavanju kao asistent fakulteta, profesor, čak i neko ko je vodio projekat za Sejšelsku državu formiranja fakulteta, medicinskog fakulteta i edukacije lekara na Sejšelima, danas mislim da projekat zdravog starenja i onog što zovu healthy aging u programu Svetske zdravstvene, znači kako doći do uznapredovali godine i biti zdrav, je u stvari pitanje početka života i od početka te brige da način i kvalitetan život budu dominantni, gde kvalitetan život ni u kom slučaju ne znači novac, ne znači luksuz, ne znači neki životni posebni standard, nego jednu bazičnu, zdravu pristupačnost onome što je i u ishrani, i u fizičkoj aktivnosti, i u intelektualnoj, kognitivnoj funkciji čovekove moći, u stvari ono što održava vitalnost i što daje čoveku zadovoljstvo u životu. Taj neki mali problem, kako su neki stavili vrednosti, životne vrednosti u neku skalu,
na različiti način, pa su nevažne stvari postale jako važne. Taj neki sistem vrednosti bi morao da se gaji da bi ljudi mogli da razumeju nove tendencije. Kažem to zato što i u mom novom projektu i ovom poslednjem projektu koji se nadam da ću moći do kraja nekog mog životne produktivnosti da izrealizujem onako kako želim, to je da kreiram kao inovaciju jedan novi opšti, jednu novu opštu medicinu, jedan novi pristup bolesniku u prvoj liniji, u prvom liniju, u prvom frontu tom koji s kojim se bolesnik susreće u zdravstvu. Znači da je bolesnik glavni, a ne sistem i šta i kako zdravstvo ili knjige kažu. Ne piše sve u knjigama. To je ono što ja uvek kažem i mojim studentima. Kad kažu, a kako ovo se desilo? Pa ne piše sve u knjigama. I jedan mladi kolega mi se sad vratio sa kongresa u Milanu, dermatologije, Svetski kongres dermatologije, i kaže, oduševio sam se, jedan američki profesor je držao predavanje i rekao je, obratite pažnju, ovo nije opisano u knjigama jer ne piše sve u knjigama. Znači, počeli su i te neke nove generacije da prepoznaju da ima tu važnost neka i iskustvo i taj neki pristup pojedinačnog razmatranja slučaja, a ne svrstavanja u kategorije, grupe i poglavlja knjige, recimo, kožnih ili drugih oboljenja. Medicina orijentisana prema bolesniku koji je čovek i kao biće je socijalno stavljen u plan, istovremeno obuhvati njegovu porodicu i zato je u našem programu koji smo započeli na Sešeljima, tom modelu bolesnik i porodica, centar našeg obraćanja i rada i ponudili takav sistem, takav model u kome na prostoru jedne male konsultativne primarne zaštite, jedne malo opšte prakse, možemo da uradimo praktično sve što bolesniku treba u roku od jednog sata. Znači da bolesnik ima vremena, do sat vremena, da provede sa lekarom, ako treba da udobi i laboratorijski nalaz u tom satu i da završi sa pregledima ultrazvuka i tako dalje. I da kada krene, može da dobije svoj izveštaj detaljni i lekove. Taka jedna integracija službi u primarnoj zdravstvenoj zaštiti duboko je vezana za edukaciju lekara. I recimo, kada smo krenuli u projekat, ja sam rekao želim mlade početnike, ljude koji nisu zagazili u sistem zdravstva onakav kakav je sada poznat, priznat i uspešan ili manje uspešan, ali ljude koji bi tu neku novu medicinu koju bi mi morali da praktikujemo, bili sposobni da uče od početka. Imam dvoje divnih mladih ljudi, mladi kolega iz Vranja, Dušan Stojiljković i koleginici iz Skoplja, koja je završila fakultet u Skoplju, bez dana radnog staža, oni su se pridružili, puni entuzijazma i tako uspeli su da uđu u taj sistem i da ga sada akceptiraju do te mere da svaki drugi oblik ili svaki drugi model koji vide, shvataju koliko je neefikasan ili razoran vremenski po bolesnika i njegovu bolest, jer zahteva referisanje u druge službe, odlaženje u referentne centre, bolnice, primanje, rezultate, istraživanje i preglede, a ovde bolesnik završi sve na jednom mestu i pritom oni su ti koji to znaju da urade sve, i laboratoriju, i ultrazvuk, i njima su dati u ruke te nove tehnologije koje danas mogu na pisaćem stolu lekara da obave testove krvi koje su potrebne za tog bolesnika, a ne sve testove kao što se sada otprilike praktikuje, pa bolesnik ode uradi i krvnu sliku i elektrolite i sve. Od toga 90% tih rezultata ne treba i poskupljuje i po bolesnika i po društvu ako se radi o zdravstvenoj službi, kolektivnoj državnoj službi. Tako da taj neki edukacioni moment koji preokreće svest mladih lekara je jako važan da sagledaju prednosti toga što je tehnologija kombinovana sa informatikom, kombinovana sa
genetikom kombinovana sa svim onim što je izraslo u zadnjih 20 godina u nauci, daje rezultat pre svega u našoj efikasnosti, da za limitirani broj minuta, od 20 do 60 minuta, mi možemo da postavimo bolesniku i dijagnozu i damo lekove i da pritom on izađe srećan što mu je posvećeno vreme, što je fizički pregledan kako treba i da vidi rezultat, jer zapravo naši lekari rade po principu protokola i procedura koje su prihvaćene u poslednjim asocijacijama svetskim, mislim, koje se bave tematikom i problematikom u svakoj od oblasti, pa tako kontrola šećerne bolesti, kontrola krvnih sudova i vaskularnih oboljenja, kontrola alergije i astme, kontrola bolova, zglobova i kičme, koja je opet jedna druga grupa oboljenja. Svaka ima neke svoje protokole i u dijagnostici i u terapiji, i to je ono što čini naš sistem modernim. I to je ono što meni daje zadovoljstvo. Vidim da će nove generacije u našem tako jednom umreženju raznih malih klinika moći da praktikuju jednu medicinu koja je jeftinija i efikasnija i koju bolesnici mnogo više vole. Odgovor bolesnika, odnosno njihovo zadovoljstvo onim što su dobili kao naši pacijenti, ne bih rekao klijenti, ali kao naši pacijenti, je u stvari najveća stimulacija za naš novi model koji propagiramo. I to je nešto što sam ja u početku mislio, moći ćemo samo u privatnom sektoru, pošto i privatni sektor i državni sektor imaju neke svoje individualne probleme u toj primarnoj zdravstvenoj zaštiti. Jedni guraju stari model onako kako je moguće ili kako je to nametnuto, drugi ono što pravi novac, međutim, ni sa jedne ni sa druge strane još uvek ne vidim da je centar događanja bolesnik. I to neka balansiranje između privatnog i državnog sektora mora da bude u rukama jednog autoriteta zdravstvenog koji na nivou države mora da kaže ovo je minimum koji mora da se pruži i obavezan minimum. Tako da tada možemo da sagledamo i rezultate našeg lečenja i da sumiramo te rezultate na hiljade, na milione ljudi i da kažemo naše zdravstvo je efikasno ili dobro. To je ono što mi sad pokušavamo u Africi, u istočnoj Africi i u državama Indijskog okeana da iznivelišemo te razlike. Zadovoljstvo u privatnom sektoru je jako lako postići kada bolesnik vidi da vi radite sve ono što bi državna služba radila, društveni sektor, ali na mnogo efikasniji način. Svi mi znamo isto manje više, svi mi radimo isto, ali neki to malo drugačije rade, znate. I onda ta neka drugačijost se prepoznaje i vidi i mislim da je to jedan od glavnih razloga što se broj naših bolesnika, recimo u jednom modelu gde na Sejšelima svi imaju besplatnu zdravstvenu službu u državnom sektoru, ali se odlučuju za privatni sektor gde plaćaju iz svog džepa, znači uslugu, sve više, ne zato što je državni sektor loš, naprotiv, to je primarna zdravstvena zaštita i uopšte zdravstvo, Sejšela je bolje od bilo kog, prvi je na listi od afričkih zemalja, nego zato što je efikasnost vidljiva i rezultat lečenja dodirljiv praktično u prvih nekoliko dana. Znate, ti sistemi da vi više ne odlučujete praktično da li će neko dobiti antibiotik ili ne, nego novi test koji je uveden od skoro u medicinu sa nekim dogovornim kriterijumima, ako je C-reaktivni protein ispod 40, nemojte ići s antibioticima. Ako je 40 do 80, odloženi recept, primit će terapiju ako bude trebalo. Ali ako je preko 80, 100, 200 i tako dalje, lečite antibiotikom od prvog dana ili upalu pluća, pa vi morate od prva 4 sata da počnete antibiotsku terapiju zbog visoke smrtnosti upale pluća. Znači, takvi principi koje su već široko prihvaćeni moraju svuda i na svakom mestu, bez obzira da li je privatni ili društveni sektor, da li je država u Africi ili u Evropi, svuda moraju da budu poštovani i rezultati će se iz mesta videti. Da bi sve to funkcionisalo sa medicinske strane, jedan perfektan
management, kako mi smo usvojili tu reč, znači jedan upravni sistem u zdravlju od najvišeg nivoa do nivoa individualnih zdravstvenih jedinica, domova zdravlja, privatne prakse, svuda, zahteva profesionalni pristup i primjenu svega onoga što je sada već nazovimo nauci upravljanja priznato i postoji. Kao i svaka druga nauka, i upravljanje se menja i principi koji su bili važni ili priznati pre 30, 40 godina, 50 godina, načini kako se to radilo, promenili su se, jer kažem i tehničke mogućnosti su se izmenile, što je nekad moralo da radi stotine ljudi, danas možda radi samo jedan. Finansijski sistem, postoji softver koji će vam sve izbaciti, pa čak do te mere da je sistem koji, recimo, mi koristimo, informacioni sistem, takav da ja mogu da proverim parametre kvaliteta. Znači, automatski izbacuje koliko vremena je bolesnik proveo sa lekarem, koliko kada izađe bolesnik i da ocenu onoga kako je sestra ili kako je lekar sa njim komunicirao i tako dalje. Sve to ulazi u taj isti softver koji na kraju može da mi kaže od toga koliko bolesnika smo videli, do toga kako smo efikasno lečili, da li smo poštovali protokole i procedure koje su obavezne i tako dalje. Znači, olakšavanje tog sistema upravljanja novim tehnologijama takođe mora da bude poznato, pa čak i da te tehnologije nisu još uvedene. Način kako mi možemo da funkcionišemo pored digitalnog, kao i do sada uvek analogno mogli smo da koristimo papir i olovku, ali dokumentacija mora da postoji i ta mogućnost da se sumiraju rezultati, da se pregledaju, da se izvuku zaključci i da se na osnovu evidencije, znači dokaza, naš sistem menja. Ako nemamo dokaze da je nešto dobro ili loše, mi ne možemo ni da intervenišemo, i ako je nešto dobro, treba pojačati tu dobrotu, raditi na potenciranju kvaliteta, ali ako nešto ne funkcioniše, moramo da utvrdimo tom analizom korena naših pogrešnih postupaka i da ih ispravljamo, bilo da su oni u sferi pojedinačnih ili kolektivnih grešaka. To je taj jedan risk management, jedno upravljanje rizikom u zdravstvenim institucijama, koje, nažalost, nije prisutno u mnogim zdravstvenim sistemima i jedinicama radnim, a svako bi morao da ga poznaje. Znači, taj neki edukacioni moment, ne samo medicine, nego i načina upravljanja, počinje sa in-house trening, znači sa treningom koji je dat u kući, unutar jedinice radne, zaposlenima. Ako oni ne znaju, oni ne mogu da se usklade sa potrebama. Nažalost, male države su limitirane sa ljudskim resursima. I vi ne možete da nađete 100.000 najboljih doktora ili 100.000, celo stanovništvo je 100.000. Znači, ta potreba da imate najboljeg u vašoj grupaciji, da radite s najboljim kadrovima, najboljom sestrom i tako dalje, svuda je jednaka. Ali je teško naći takve profile i zato je taj neki prekogranični, ta neka migracija radne snage u zdravstvu danas u svetu jako prisutna. I svako želi da od 100 izabranika, od 100 nekih aplikacija, izabere 10, pa od tih 10 izabere najboljeg. Ne najboljeg samo po znanju. Tu sve ulazi drugo, taj neki ljudski faktor, taj odnos prema bolesniku, taj etički moment, ta pedantnost da se ispuni administrativni postupak, da se odradi sve što treba. Posao je jako zahtevan i težak i ako iko misli da se sa lakoćom može obavljati, ne može i potrebno je ogromno znanje i ogromna žrtva. Iskustvo. Mnogo lekara, ja sad vidim i iz naših krajeva ovde, pokušava da nađe posao pre svega, pa onda da
da taj posao bude u zemljama Evropske unije po mogućstvu. I mislim da postoji jedna mala nepoznavanje tog tržišta radne snage, da tako nazovem, za medicinske profesije, u kojima mnogi maštaju o profesionalnim mogućnostima, o finansijskim mogućnostima i radnim mestima, a situacija nije baš tako rozikasta svuda. Postoji uspešnost i postoji put za svakoga ko želi da se posveti svom zanimanju, ali da nađe posao je potpuno jedan drugi znak, jedno drugo značenje na imati posao i posvetiti se zanimanju. Znači, tamo gde bude cilj posvećivanje zanimanju, moguće je preživeti uslove i rada i prihoda i svega. Tamo gde ne postoji takav pristup, recimo filozofski, medicinskoj profesiji, tu dolazi do nezadovoljstva i čovek koji je, recimo, pošao odavde sa nekim snovima, svoj paket nezadovoljstva nosit će svuda i teško da će se negde zadovoljiti na duge staze. Znači, to profesionalno zadovoljenje je jako važno i ja znam da kroz godine u raznim institucijama ili raznim državama, kad sam bio u mogućnosti kao menadžer, direktor načelnih službe, direktor bolnice ili bio direktor Ministarstva zdravlja u nekim godinama, pa istestiramo naše zaposlene, šta je njima važno u profesiji. Nemate uvek mogućnosti da im podignete platu, nemate uvek mogućnosti da ih nagradite kako su zaslužili, ali u nizu pitanja koje im postavimo, šta je njima najvažnije u profesiji, verujte mi, u svim zemljama i u svim profilima prvo su stavljali znanje i napredovanje na poslu, to neke mogućnosti usavršavanja, a plata nije bila na prvom mestu. Znači, taj neki pozitivni odnos prema profesiji me je uvek zadovoljavao i očaravao, jer je to bila ta neka lepa strana zanimanja ili profesiju koju sam se i ja sam uključio iz najboljih filozofskih namera i proveo svoj život, odradio svoju neku oficijalnu karijeru kroz takve pozitivne postulate. Uz jedan veliki pozdrav svima, želeo bih da kažem da je najvažnije možda za naše građanstvo i za ljude koji su potencijalno bolesnici da obrate pažnju na zdravlje i kad su zdravi. To je ta preventivni deo medicine u kome životni stil je najvažniji za dugovečnost i za srećnu dugovečnost i lepu starost. A za kolege bih jednu poruku, to je da, kao što su možda već i osetili, profesionalno najvažnije je učiti i dalje i do kraja života pratiti te razne mogućnosti treninga, usavršavanja i pogotovo obogaćivati svoje umeće rada sa drugim ljudima, jer u medicini je mnogo teško obavljati individualno i samostalno delatnost bez podrške svih onih koji u tom lancu dobrih rezultata moraju da sarađuju.